čuli ste Anitu, čuli ste i obećanja. Naravno, mi smo tu da ispratimo da li će biti upravo tako kao što je Anita rekla. Čuli smo i slađenu mamu Biserku. Šta misli o Anđeli i Niti? A hajde da čujemo i Izabela šta ima da kaže na taj ljubavni odnos. Iskreno, ne pratim puno njih dvoje. Sem, eto, taj odnos sa maturom i to sve što je bilo, ona je toliko sad u ovim izjavama bila kontradiktorna, bar jedno, tri puta, ono što sam ja spazila, baš su dugo pričali Darko i ona. Meni se čini da je ona skroz onako izgubljena. A gdje je bila kontradiktorna? Pa, govori, sad ona upoređuje, mislim, ona upoređuje svoj odnos sa Anđelom, upoređuje svoj odnos sa maturom, gde je spomenula u jednom trenutku kako, eto, on je brižan, kako je on pažljiv, kako on vodi računa o tome da li će oni imati seks ili neće imati seks, kako on brine ipak jer ona ima dete. Mislim, ako treba neko drugi da brine o tvojim postupcima i o tvom ponašanju na televiziji, a ti si majka tog deteta, realno tu ne treba nikog drugog da zanima. Mislim, lepo je kada imate uviđenog partnera koji će da vam skrene pažnju i ukaže na neke loše stvari, ali mislim da ona izgovara da to radi neko drugi umjesto nje, ona je potpuno izgubljena. Ja ne znam što da kažem. Mislim, ona je ovako simpatična i to, ali ne znam. Ispljuvala je maturu. Mislim, matura je mnogo dobar lik. Svi koji se kreću po Beogradu, zna se koliko je ona dobar čovek. Ja bih možda ih i razumela. Svi mi negde imamo neke partnere, pa posle se ti odnosi i završe, pa i ovako i onako. Pale su teške reči s obe strane. Kažem, nisam pratila taj deo, ali ona je sada bukvalno napravila situaciju. Ona kaže, meni se matura zgadila. Mogu da razumem zbog tih ružnih reči koje su uputile jedna drugoj, ali ne možemo gledati posledica neke situacije, nego uzrok. Dakle, kako je došlo do toga? Upravo zbog njenog tog ponašanja, što se dopisivala sa nekom curom. Mislim, da naglasimo, nije to sad nešto wow. I ona nju prevarila, da kažemo, ne znam kako i ne znam šta uradila. Dopisivala se sa njom. Ok, postoje neki flert. Jovana nije mogla da pređe preko toga, ok, razišli su se i doviđenja. Ali koliko je taj čitav odnos i sve to što se dešavalo, bilo je jako dramatično. Stvarno je bilo dramatično kao da je ne znam šta. Mogu da razumem kad su velike emocije u pitanju, Jovana se uvek tako zaleti i zaljubi se i ona bi ti bukvalno dala ceo svet. I sad, znači ti bi sad da... Kako posle toliko godina u realitiju nekako... Nije, da kažem, naučila da mora pažljivo i polako. Ja mislim da je njena greška što bira devojke iz reality. Ona nije imala tih problema, mislim, tog tipa u svom privatnom životu. Nije Jovana tog opredeljenja od kad je ušla u reality. Znači, ona je to mnogo, mnogo od pre. Komentarisat ćemo sve to i dalje, ali pre toga moramo na kratke reklame i brzo smo nazad u studiju.